Svima, dobrodošli u moj novi video. Evo danas spremamo oslića i to tako što ćemo ga spremiti u rerni. Jedan vrlo ovako lak, jednostavan i brz način spremanja ribe. Sve što nam je potrebno to su, evo ovako ja sam, pokazat ću sada. Evo ja sam kupio, znači, 3 oslića koje su bila zamrznuta. Najlakši, najbolji u stvari, ako možete osliće da kupite dan ranije, stavite lepo u frižider ili na sobnoj temperaturi da se on ovako pusti. Ako ne, kao u mom slučaju, sam to danas kupio jutros. Najbolje i najbrže, kažem tako, odmrzavanje ribe je da ribu stavite u hladnu slanu vodu. Znači, napunite jednu posudu sa hladnom vodom, dodate sol, kuhinsku običnu, i stavite oslića za jedno 2 sata, on je potpuno odmrznut. Pa hajde da krenemo sa pripremom. Prvo što je potrebno je da ovog oslića očistimo od ovih peraja koji ima gore na leđima i ovih ovdje donjih na stomakuštima, vidite. Kada kupite ovako osliće u prodavnici, oni nisu uglavnom očišćeni, vidjet ćemo, to ćemo poslije da otvorimo i vidjet ćemo dalje. Znači prvo što radimo, uzet ćemo osliće, recimo ovo je osliće nekih, možda ima 20-25 cm je. Ja volim sitni ove komade, znači ove ću desečem na 3 dela. Sljedeće što radimo je da, kao što rekao malo pre, da skinemo ova peraja. To možemo vrlo jednostavno, znači ovako, vidite, sečete ga na pola i ovdje, evo ovako, pošto ovdje nema, vidite, moramo, znači, ovu stranu da sečemo. Jednostavno krenete ovdje, znači nema tu neke filozofije, bukvalno ovako, i sečete. Naredno što radimo je da skinemo ova peraja sa leđa. Ne postoji drugi način, osim da polako ovako skinete, evo vidite. I to je to. Pogledamo unutra. Naravno, opet ćemo poslije još jedan put oslić. Ovo je dovoljno čist. Ovo može i rukom da se skine. Vidite kako on ima ovdje. Znači, slobodno to rukom skinite. On je potpuno čist. Opet ćemo poslije još jedan put i to je to. Znači, tako radimo sa svakim ovim delom. Isekli smo ribu na potrebnu veličinu, očistili smo je i sad sljedeći korak je da malo prosušimo te parčiće ribe, zato što nije dobro da riba bude vlažna i mokra poslije kad je budemo valjali u brašno. Znači, šta radimo? Ovako, na jedan tanjer stavimo salvetu, preko te salvete stavimo ribu i uzmemo drugu salvetu i polako ovako preko ovih parčića lepo, znači, odstranite višak vode. Vidite kako se, evo, lepo se suši, jer nije dobro da riba bude vlažna kada je budete stavljali poslije, kada je budete u stvari valjali u brašno. Naredni korak je da napravimo, da kažem tako, jednu smesu. Ja ću da stavim ovako dve supine kašike, ajde 3 ne bude, 3 supine kašike brašna. Stavit ću jednu ravnu kašiku začinac C.
I stavit ću jedno pola supine kašike ove paprike. To ću sve lako da izmešam. Evo ovako, pre nego što ribu krenemo da, tako da kažem, valjamo u onu smesu od brašna, olove paprike i začina C, uzet ćemo, znači, ovako jednu tepsiju, ili šta je već, pekač neki, i stavit ćemo zejtin. Znači, zejtin mora bude toliko zejtina da prekrije dno. Znači, jednostavno, evo ovako, vidite. Znači, ne da pliva, ali jednostavno da prekrije dno. E sad, sljedeći korak, sljedeće što radimo je, znači stavimo ovako zbog kamere, da biste vi vidjeli što ja to radim. Znači, ovdje je riba, ovdje je smesa. Što radim? Znači, uzet ćemo ribu, uvaljat ćemo. Stavit ćemo unutra malo. Tako ćemo da vidite, znači prvo ćemo ovako lepo da uvaljamo. I onda ćemo tu ribu da stavimo u pekač. I tako ćemo naredne parče. I sve dok imamo ribu, tako radimo. Vidite polako. Da, nisam rekao, morate da zagrijete redno na 180-200 stepeni i riba se peče oko 40 minuta, s tim što ćete nakon 20 minuta da izvučete ovaj pleh, da okrenete ribu i vratite, znači, na još 20 minuta. Znači, evo ovako jednostavno ide. Pre nego što ovu ribu stavimo u rernu, ja ću ovako malo samo, znači ako zatvorim, samo malo da poprskam, vidite, ovako, preko ribe. Znači dodat ću malo, ako držite prst i propustite vrlo malo, da bude malo i gore, da ne bude suvo. To je to. Evo, nakon 40-45 minuta riba je gotova. Kao što vidite, onako reš pečena. Izuzetno je ukusna. Hvala vam što pratite moj kanal, hvala vam što gledate moje video recepte, hvala vam što komentarišete video recepte. Svi komentari su dobrodošli, i oni dobri i oni loši. Hvala još jednom na gledanju i prijetan ručak mu želim.